Stari put Piro Dimitrovgrad. Sreda je negde oko 10 časa. Jedan od naših sugrađana, posjetilaca našeg portala, poslao mi je poruku i predložio da snimimo ovo. Pogledajte. Ovo je nadvožnjak pešački. Ovo može da se odlomi i da ne daj Bože pade. Ovo može da ga nagriza i još neće pasti. Ovo je naš nadvožnjak, a ovo tamo je regionalno. I ove krpe, neko 1. maja, reklama. I s ove druge mogli bi da se slavili. Izvinite, što vam smeta na ovakav način. To je, nema neka reklama. Eto toliko. Ovde je prometno. Često iskreću, ne znam može da pomoći.